Jeste bre ljudi, moj ime Filip i dobrodošli ljudi u novoj epizodi. U ovoj epizodi, kao što ste vidjeli i po našoj thumbnailu, kao što vidite, upgradeovao sam se Surge-a, na Power 10. Na Power 9 je dobio sam star power, ali ovaj drugi, nisam prvi i dobro ovaj drugi, znači super je star power. Pokazat ću vam i da ćemo, možda ćemo ovdje da nađemo neke vaše mape. Pa da, možemo da krenemo. Inače, imam njih troje na power najvećem levelu, kao što sam pokazio. Last of Race, ne, power level. Znači, njih troje imam na najvećem levelu. Ljudi, u seriji, ljudi, Franka isto je dobro. Ali ne, stvari su Franka. Jer nisam vidio ni primeti da mogu Franka da ukredim iz desetom, ali to je super, kao što mi je levo, kao što sam power. To je super. I kao što vidite, ovo je nečija mapa, sam ne znam da li je neki od vas, ali će god daje, mislim da je proigrano. Mada, do sada niđa. Ne, ajde, ajde, tu, ne, teleportovao se brat sa mnom, to je malo loše. To ljudi, bili smo u kravu. Da, napolje smo se teleportovali, to pili smo neki, ej, gledajte sad. Znači, kad pijete ulicu, bukvalno se ništa ne desi, ali. Ako umre, tako umre sam, ništa se da radi. Jer početka ljudi, ne. Na to gledala sam stiži kao što je pijan za srce. Ali prosto ljudi se da ne desi. Znači, da ko gledala stignete, koliko srce imate i to neče, znači neče. Zbog toga ljudi proglasavam način star power. I svijetu, znači, gledajte se. A sam ga zeznao. Da se to neki nije. I sam ga, nisam ga. I sad nam naravno se ovo lakinu. Eee, vidi za bila, brat. Za bil, brada, za bil. Brat, ali ću da mi otvorio prolazan. Ovo je primo je rekord. Stavite. E, sada da vas idu. Ajde, sada vas idu. God sad prvi idem. Ajde, uno, dos, tre. Ne, promašio sam tre. Ne. Dobro je. Malo sam je proći uradio. Teleportio se, pravi da mi pravi da mi pravi da mi pravi. Sada, napravili smo dosta ljudi. I previše da mi bude. Ja malo da smanjim malo zato što... No kako se čujem... Ne, a ne čujem, ne čuje se gameplay, tačno je... Čuje se gameplay, a ne čujem se ja. What the fuck? Oh my god, ajde, teleporti. Ne, ajde, Jesse, skidaj, Jesse, ne smije, ne, ljudi, izgubit ćemo, fuck. Fuck, ljudi, gubimo, sigurno. 100% gubimo. A ne, izgubili, zato sam ja da izgubili. Jove, what? Mapa mi se ljudi nije sviđala. Izvinite, može neko od vas, ali mapa mi se nikako nije sviđala. Ja bih sada da igram Piper, jer sam za njom dobio neki gadget. Čemu služi ovaj gadget? Ne znam, prvi put ćemo probati Piperov gadget. Prvi put ja probam od Piper drugi gadget i nadam se da je cool, da nije... Godno, ali ništa se ne primijete. A, vjerojatno, pa šta radi taj? Možda više skida, ne? Nemam pojma, vjerujte mi da nam pojma. Znači, nemam pojma što radi Piper, jedi. A, vjerojatno više skida, brate, pa da, sigurno. A, sigurno. Da vidim. One shota. Ne! Tanova me majnim. I rogovi. Pa pucaj kulu, brat, ovaj poko debil. Ne, zato se toko stresiram. A što radi ovaj Piper u gledanju? Kako mi nije našao? Frank je gotov. Jo, bože. Može kustinička više. Ne, da pa. Jo, ulajte se mi se. Znači se ne radim dobro. Stop.
Makulijalijam... Da, on je zlatan. Znači, ovo je vin, tačnije mus. Ali moj... Ajde, poti spajka. No. Ajde. Bum, to. Tvoje da je to. Sluši, okulalte nije pokido. Ne znam što radi Piper u drugih gedžu, znači ne zanima me Piper. E, ajmo sa nekog kao bolje gledara. Ajmo Spajka. Znači, Spajka, tika bre. Dobio sam i Spajka. Znači, Gigi. Au, ovo je već malo boja mapa. Zato što, ovdje imamo teleporter koji nas dovodi do mislije koje je. I kao što vidite, ovdje možemo da krenemo bitan. Ne znam da vidite, ali ovdje se pravi dosta damage-a i ovdje se bude druga velika. Znači, dobar je tip za ovu mapu. Ne kažem da je loš, ali teleportujemo tamo kod njih i pravimo brutalan damage. Punimo ovdje i bacim. Lagano. Ma da, i oni su bili blizu, mogli su oni nama da sruši kulu, a oni su debili. I zato nam nisu srušili. Jel tako? Tako. Uglavnom testirali su malo mape. E, sada bih ja malo da igram solo, ali na novom akantu već sam dugom, tako da, ono. E, nadam se da neće da prikaže. Jedimo. Dobro, ništa će da vam prikaže. Idemo na Filip Pro ljudi akant, zašto tu. Imam toliko dobre brulere. Da, bolje brulere, znači nema nikome na bolje brulere u mom gradu. Znači, prvi kao moj brutalan Leon. Znači, imam njih ljudi 5 na star paveru, što je... Kao što vidite, tu je Leon, znači igramo solo. Imam Leona, Maxa, Mr. Pija, ovog majnima. Imam tu dosta brulera, ali najviše igram s Leonom, 23. rank tebra. Ali dosta sam pao od sezone. To je malo tužno, ali nema veze. Leona ljudi najviše gotivi, znači on je omiljeni legendary brawler. Bolji mi je od Amber od svih. Nije zašto ga imam, nego ljudi ja nahakovano. Znači ljudi ja nahakovani Brawl Star, samo sam bukvalno igrao sa Leona. I toliko sam ga zavolio da... Znači toliko sam ga zavolio Leona. Da, kao što vidite, ne mogu znači da idem sa njenim drugim brawlerom, već samo idem s Leonom. I mnogo dobro idem sa Leona, ali sada me nešto internet zeza! Internetu, molim te, ne da me zezaš, please, snimam. E, ajde me zezaj, da mi snimam, šta sam me zezaš. Kao što ti tamo je Leon drugi, mada liči da šta je, mada da prijem. Mada nije ni ono što je. Glup je, previše je glup. Znači, glup ni čovjek od ovog lika ne postoji. Aha, evo, drugi Leon, a to je push Leon, pa je... Wow, vidim pa koliko ovdje Leona ima, ostala nevidljiva sisa. Ono. E zavim sis, prijatelj. Inače, jedan star power koji mi je znao. I odvalio sam ovo debila. Mada, ovdje sam vidio nekog ljudi. Aha, Bull. Pa Bull je, pa begaj bre tudar. Pa nemamo bre interneta begaj. Interneta, pometi se. A, jedna ga box. Gdje da ga uzmem? Free box, brate. Daj, uđi. O, Leone. Ne, ovo je pravi, znam da je pravi. Podao se, burak. Ajme. I ne znamo da je bul. A znamo da je bul. I vreme sada da ga utkinemo od života. Znači, bul stiga u bolnicu od Leona. Kad to moguće, ne znam. I boostit ćemo ljudi dosta Leona, jer što Leon je romantik. Znači, igramo solo. Ajmo sad jedan duo da opalimo i za kraj jedno heist. I da bude to je epizode. Zato što epizoda već traje fucking 10 minuta. Što?
dugo je, realno, ali dobro, znači ja odvojim ljudi za vas dosta minuta, ali za onu podršku koju mi dajete, zaslužujete ovo mučenje, aha, eno ga tamo lik, ono što, sorry što mi znači net nešto slabo radi ovih dana, znači ja što mi, užasno, dobio sam korone, bajga. Šta je sam ovdje, ti si loš od mene. Ajde, sve svi hejte tog debila. O, galeta, o, narkomančinu debilučinu. Treba bi sada da, da napunim multi, što je super, znači napuniti multi. Ali, ne znam kako, odreagujem ovo. Moraš da postaviti fejke. I tako, i Chrome je došao i Chrome je mrtvo. Ne, brate, Chrome je bio, pa ima više helta, to da mi je bio. Inače ovako ne bi. Tim ljudi nekome je spotato, ko je vas legendike? Ajmo ovdje, ajmo kod ovih ljudi. Super, ajde. Ajde, da igramo, ja ću da igramo Leona, romantik. Ajde, liči. What the fuck, niko neće igra sa mnom. Šta je, smrdi! Invite, offline lik. Dobro. Neću da igra s nekim, svi kao da smrdim. Svi bag mi od mene. Kako stojite, teammate? I obrate, bolje sam dobio nitu kod teammate. To mog najgoreg volera, da sam dobio nitu kod teammate, brate. Od nita je lano dalje. A bolje da sam nitu dobio nego u lapačinju, brate, znači... Ej, nešto sam vam brojel. Ovaj lano, šta je zbog nitu dobio? Šta je zbog nitu? Nesu, ne bre, nemoj da auto imaš kralje. Jo, dva legendary brojera, iu! Pa ko će nam nitu? Evo nam to, da nam je to. Da nam je to mrtvi. Kole pjačke! I duše ne mi spasi. Ne, pazi ti, Max! Da, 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 prvi za sad ima to. Da, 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 21 HP. Ovo ljudi zaslužuje GG komentarima. Svi GG komentarima. Ljudi, to je to što se tiče epizode. Ja nas to svi dla koje ste obeznatite. Like, subite se na moj kanal, ali sad idemo i post.